Da, sam odlično raspoložen. Znate zašto? A o, društveni život nam je otišao do đavola. Puca po svim šavovima, stvarno na klimavim nogama. Nema grljenja, nema ljubljenja, nema druženja, nema više od dvoje. Ja znam da to mora, samo prosto kažem da je teško. Zato se snalazimo na druge načine, na primjer, cyber druženje, to je odlično. Pazite, cyber muvanje, pa to je budućnost, cyber muvanje, cyber seks. Pa cyber izvinjavanje zbog silnog seksa, to je isto. Znate zašto je dobro? To cyber muvanje. Zato što, mislim, ne znam ja, pričam i drugu. Ti u isto vrijeme možeš da muvaš 5-6 devojaka, znaš, kao 5-6 štapova kad zabatiš, veća je šansa da ćeš uvaljiti ribu, razumeš? Tu tap, znaš, tu svima se javljaš, ali jako je bitno sad, tu morate biti koncentrisani. Jako je bitno da ne pogrešite chat kome šta pišete. Nije isto da li se ti dopisuješ devojkom tek 2-3 minute ili već sat vremena. Znaš, kad se dopisuješ 2-3 minuta, ti si tek od onoga šta si ti u horoskopu, znaš, aha, imaš li brata ili sestru, a sa ovom od sat vremena već daj mi sliku dupeta od dole, tako bolje izgleda, razumeš? Tako ide. Nema neko dupe odatle, izgleda odlično. Dakle, ako to zajebeš, tu može baš da ispadne problem. Znaš, na primjer, jako je loše ako se sa tom kojom se kratko dopisuješ, ako ti ona kaže, a šta si ti u horoskopu, i na to ti njoj zajebeš se i pošleš tvoju sliku od dole, znaš, misliće da želiš ilustrovano nešto da je kažeš, da si možda jarac, ili jednorog, ili blizanac. Mislim, naš, razumijete, ne znam šta. Tako da morate to da pazite. Naprimjer, ako pogrešiš chat i nekoj devojci koje, a bože, prosto priroda joj nije dala, jer tako tu ništa više na ćaleta građana, ti joj pošalješ, na primjer, pošalji sise. Ona će misliti da ti nju zajebavaš. Znaš, kao, nemoj to da mi radiš, tamo tek smo se upoznali, ono, i lepo smo krenuli razgovor. I onda ti moraš da se vadiš, da kažeš, pa ne, nisam to tebi hteo, to sam ovo drugi ček hteo. A joj, onda, znaš, onda još gore, onda ne, nisam to mislio, nego, kao, sad onda smišljaš, kao, imam jednog debelog druga, i onda on drži sad dijetu, i onda on, i veliki su sise, i sad on trenira, pa hoću da vidim rezultate, onda se... Dakle, vadiš na to. Najbolje bi možda bilo da vodite evidenciju, naprimjer, mislim, ja ne znam, pričao mi drug jedan, koji je to davno još radio, 93. još nije bio internet, šali se. On vodi evidenciju. Tipa sad, i baš sam čitao nedavno oko njega, kaže ako tipa Marija, po fazama, Marija kaže to je druga faza. Druga faza već znači da sutra dan možeš već da pitaš šta voli u seksu. Dakle, već ste se dotakli toga. Ne znam, Irena, treća faza, šta je ona? Ona je, na primjer, sutra pošalji Mališana. Mališana, ona ga tako zove, a ne znam, valjda, voli, ne umanjuje stvari. I treća stvar, ne znam, lupam sada, nek se zove Karolina. Ona kaže, zvaću policiju. U svakom slučaju, jako bi bilo dobro da vodite evidenciju sa kim se dopisujete. Muvanje preko interneta je kao brokerski posao, ako ste gledali Catch Me If You Can, Leonardo DiCaprio, ej, nakon što je izašao iz one ladne vode iz Titanika, došao da bude Catch Me If You Can. I uglavnom, on, najbolji broker, napiše svoj portfolio, razumeš? I onda... On ulaže u razne firme, ne u jednu firmu, jer to je pamet. On ulaže u akcije raznih firma, ako jedna pukne ima tu, ako ova pukne ima tu, razumeš? To ti, jer ti ako uložiš sve u jednu firmu, sad to je preneseno značenje ako me pratite, i ona pukne, tebi ne ostaje ništa, ti si pukao, ti ideš na visoku zgradu u Njujorku, skačeš dole, padaš nekome na auto, razumeš, razbijaš neki auto, dolazi Meksikanac, kupe te kao palačinku i to je to. Dakle, šta ću da kažem, ako ti uložiš sve u jednu devojku na društvenim mrežama i to pukne, pa gdje ćeš ti sad u ovo vrijeme u Srbiji, pogotovo za vrijeme policijskog časa, da nađeš Meksikanca da te skupa sa nečim ko? Andere! Vidi budalo, jebote, šta ti je? Si normalan? Šta si ti srećan? Dopisam si jednom malom. Malom? I? Koliko se dopisujete? Šta, pa već sat vremena. Jel bilo? Tražila mi da je pošalje slike. Is posla? Šta? Sinoć što si mi poslao pogrešno u chat. Nisam ti ja ništa poslao moj muče. Jesi, seti se. Alo bre, moj muče, alo bre, torbice. Što je